Malog Stefana iz Crvenke većina vas je upoznala. Znate za muke koje je imao. Da, imao. Sad više nema svraba, češanja, otvorenih rana. Nema dana i noći bez pokoja, bez sna. Jutara u krvavim čaršavima. Sada ne mora da gleda kako se druga deca igraju i da mašta iz maminog i tatinog naručja kako izgleda igrati se. Sada se on igra sa drugarima. Pa Stefanovo detinjstvo danas za razliku od pre 5-6 meseci je totalno drugačije. Znači, Stefan je danas zdrav dečak koji može da se igra po ceo dan. Igra se u stvari po ceo dan od kad se probudi do uveče je aktivan sa društvom, sa braćom, sa sestrama. Igra se. Što je najvažnije, noću spava po celu noć i nema ništa lepše nego kad vidite svoje dete kako uveče zaspi i onako spokojno spava celu noć bez ikakvih tegoba. Znači, za razliku od pre nekih 4-5 meseci, druga priča. Zahvaljujući bio eliksiru i njihovim preparatima, naš Stefan danas živi jedan normalan život, u stvari kako zaslužuje da živi svako dete. Evo, ja ne znam ako Stefan hoće da kaže, može i on da kaže kakav je on nekada bio, kakav je danas. Jeli, sine? Može, Stefan. Pre sam bio onako lošiji, a sad sam bolji. A kako lošiji? Pa imao sam one točkice i mase sa melemom i to mi je pravilo još gore. Znači, od nekih drugih melema ti bilo još gore. A danas, kad mažemo sa ovom kremom, kako onda ti je sad? Onda mi je još bolje. Još bolje. Jel te sad nešto svrbi? Ništa. Malo. Nekad mi to malo mažemo i onda to... Kad me nešto zasvrbi, onda mi to mama namaže i prođe mi. Jeste. I kako je danas? Je lepo danas kad se igraš po ceo dan sa decom? Jeste, samo se igram. Dobro. Ali neka malo panem, pa... Razbiješ noge, ali dobro, to sve prolazi, je li tako? Da. I sad više nismo tako često kod doktora, ne idemo na kontrole, je li? Nego se kupamo sad kad je lepo vreme, igramo se napolju. Da. Je li tako? Da. I eto, Stefan će sad u septembru da krene u vrtić. Do sad se nismo usuđivali da ga puštamo u vrtić zbog svih tih njegovih alergija. Ali sada kad je njemu bolje, Stefan konačno u septembru kreće da se igra sa drugarima. Da. Slično je sa alergijama i ishranom. On je bio 6 meseci na dijeti zbog ekcema da bi mu se ekcem povukao, ali to nije dalo rezultate. I evo sad, kako smo počeli da se mažemo kremama, ekcem se povukao i mi smo se vratili, da kažem, na neku normalnu ishranu. On jede sve ono što nije dokazano testovima da mu smeta, znači mleko, jaje, brašno još nismo uveli, nismo odradili testove, ali znači ostalu hranu za onu koju su doktori smatrali da se treba izbaciti iz ishrane, pogoršava kao taj ekcem, nismo je vratili, evo ekcem nije tu, znači ne vraća se, ta hrana mu očigledno ne smeta ili mu pomažu jednostavno ovi preparati bio eliksir. Kad si ti imao onaj strašan eksem, šta si ti bio onako jednom poželeo da ti se ostvari? Koju želju si bio zamislio? Ja sećam se. Šta si zamislio? Nova P, L, U, Ć, A. Dobro, to kad si imao gušenje, kad si se češao, da dobiješ neku čarobnu... Kremu. Da dobije čarobnu kremu, to je bila njegova želja i... Kako smo se mi svako večer pomolili da nam se nađe neki lek i stigla je za tebe čarobna krema. Da. Je li tako? Tako je. I eto. Sad je moj Stefan... Bolji. Dobar, odličan. Mali Stefan mirno odrasta, kao sva druga deca. Neka mu je sa srećom.